nedavno je rađeno jedno istraživanje, tačnije u decembru mjesecu 2015. Gdje imamo sljedeće podatke. 48% stanovništva kaže da, mi jesmo za priključenje Srbije u Europskoj uniji, 26% kaže ne, mi nismo za taj klub, a ostatak ne znam. To su znači ankete koje su uređene putem naše kancelarije za evropske integracije vlade Srbije i u saradnji sa drugim stakeholderima koji se bave evropskim poslovima. Mi se nalazimo u zemlji u kojoj imamo paradoksalnu situaciju. S jedne strane, skoro leto 50% stanovništva kaže želju Europsku uniju, fondovi se sve više i više otvaraju, a s druge strane u parlamentu našem imamo i antieuropske snage. Mislim da to je jedno zasićenje teme i mislim da je to samo zato što možda naš put u taj klub kojim Srbija strateški se kreće je dugačak, evo, 16 punih godina. To je tako, zemlje u regionu koje su sada punopravne članice Evropske unije su takođe imali uspone i padove i to je neki normalan proces koji se dešava. Važno je da ovo što danas radimo u Subotici, Srbijanstvo samo jednostavno kaže, zaključi da li je ulazak koje u Subotici donosi benefite ili ne. Ja mislim da su benefiti velike od ulazka Srbije u Evropsku uniju. Oni su politički, privredni, finansijski, kakvi god hoćete, mislim da su politički, privredni, finansijski jaki benefiti za ulazak Srbije da ostane u tom putu. Mislim da civilni sektor jeste jako važan. Imali smo relativno skoro, pre par godina prilike da vidimo kada je Hrvatska ulazila u Evropsku uniju, njihov zadnji report koji su dobili, progresivni report koji su dobili od strane Evropske komisije, govori upravo da su imali jedan, da kažem, ako mogu da kažem, nedostatak, ako to nije suviše jaka reč, a to je zato što civilni sektor nisu dovoljno uključeni. Civilni sektor jeste važan, ja mislim da u Srbiji civilni sektor zastupljen u svim merama, treba da bude još aktivniji, pogotovo sa fokusom na omladinsku politiku. Projekt CIME za harc az euroszkepticizmus ellen és az európai állampolgárok figyelmének a felkeltése és az európai állampolgárok és az Európai Unió intézményei között egy aktív, proaktív kapcsolat létrehozása. Naslov i suština projekta jeste borba protiv euroskepticizma i pokušavamo da obratimo pažnju građanstva prema Evropskoj uniji i da ističemo sve uspehe koje su oni nešto uradili. A program kapcsán több internacionális és lokális konferenciát, workshopot és rendezvényt is szervezünk, és alapvetően az a célunk, hogy megmutassuk az összes európai és európai uniós állampolgárnak, hogy mik azok az elért eredmények, amit az Európai Uniónak köszönhetünk, és ezzel szemben az euroszkepticizmus hogyan rombolja le ezeket az eredményeket. Oni su već organizovali razna međunarodna dešavanja, znači ovde i u susednim zemljama i u evropskim zemljama, u drugim neevropskim zemljama organizovali su već konferencije dešavanja gde je tema bila isto slična. Ovde su istakli, ponovo da kažem, uspehe koje su već urađene u Evropskoj uniji i pokušavaju da se bore protiv euroskepticizma zato što to je nešto što narušava pogled ljudi na Evropsku uniju. Azáltal, hogy az állampolgárokat és különböző politikai szakértéket, politikusokat, kutatókat összehozunk, igyekszünk egy olyan fórumot biztosítani, amiben a mindennapi állampolgárok megértetik az Európai Unió működését, ahelyett, hogy valamilyen távoli, érinthetetlen szervezetként gondolnának rá, és ezáltal érzik magukban az erőt és a vágyat arra, hogy jobban együtt dolgozzanak és beleszóljanak az Európai Unió mindennapi problémáiba. Ovako, oni pokušavaju da otvaraju neki forum preko koje mogu i ovako u stvarnosti i online, pretpostavljam, kako bi građani mogli da razumeju i da dobijaju stvaran pogled na rad Evropske unije, kako ne bi oni zamišljali kao da je to nešto apstraktno i da je nešto daleko, nego da aktivnom uključivanjem učestvuju u rad Evropske unije. Magyarországon alapvetően az euroszkepticizmus az nagyjából megegyezik az európai átlaggal. U Magyarországon
stopa euroskepticizma uglavnom se poklapa s euroskepticizmom u celoj Evropi. Azonban annak ellenére, hogy az oktatástól elkezdve a gazdaságon, a vendéglátás gyakorlatilag bármilyen ágban folyamatosan jönnek olyan projektek és pályázatok, amik a fejlődést segítik elő, az átlag magyar ember valahogy mégsem igazán optimista az Európai Unió jövőjét illetően. S obzirom na to da dolaze razna finansijska sredstva u raznim oblastima, ona je sad nabrajala da li to edukacija, da li su to, da li to ugostiteljstvo, da li, znači razne oblasti. Bez obzira na to da ta finansijska sredstva stižu kod nas, običan čovjek u Mađarskoj ipak je, nije baš najoptimistiji što se tiče budućnosti Evropske unije. Úgy gondoljuk, és a kutatásaink azt mutatják, hogy ennek a legjobb ellenszere pont az olyan projektek, mint amin most is itt vagyunk, és ezért szeretnénk Szerbiában is, ami a csatlakozás előtt álló, hogy az embereknek legyen lehetőségük megismerni ezeket az intézményeket, és érezzék úgy, hogy fontos és kikerülhetetlen részei az európai társadalomnak. Szóval az időben a tost is most már oké rekli, de ezt imájuk... Dozu skepticizma. Da, imaju dozu jednog skepticizma. Oni smatraju i mi smatramo da su ovakvi projekti i ovakvi poduhvati su najbolji i najbolji način da uključimo građane u rad i da ih upoznamo sa svim mogućnostima koje pruže Evropska unija i kako bi oni mogli da razumeju da su oni deo tog društva, evropskog društva.